Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost je gospodin Mario Bralić. Mario, dobroveče i dobrodošli u Agape. Dobroveče, bolje vas našo. Možemo da vas predstavimo kao fotografa, možemo kao dizajnera, možemo kao brodograditelja, svetskog putnika i možda je to i problem sa javnosti koja je upoznavala vas kroz te parcijalne delove. Nikako nije uspeo niko da sistematizuje sve te vaše pozive. Kako biste vi sebe predstavili? Pa ja bih sebe predstavio prvo kao jednog radoznalog čoveka ceo život, ali od detinjstva sam jednostavno povučen bio tim nekim korenima koji su bili i sa severa i sa juga, recimo Evrope. Po majci sam ja češkog porekla koji su se doselili u Vojvodinu putem vina i vinskog tog gajnja. Posle toga je moj deda se oženio sa švapskom linijom loze. Otac mi je došao posle Drugog svetskog rata iz Dalmacije, a inače vuče i neke korene venecijanske, pošto je to ono dalmatinsko-venecijanska bila oblast. Tako da taj neki nemir, ja sam onako raširenih ruku i nogu bio ceo život i imao sam taj neki osjećaj da sam na neki način u stvari rođen u tom Zemunu, ali da sam nasukan na tu lesno zaravan evropsku, na tim vetrom košavom koja eto tako vlada. Kakav je to, taj osjećaj da imate tolike krvi koje struje kroz vaše vene? Prosto, da li, kako biste vi sami sebe odredili, ko ste u stvari vi, pošto sad ste nabrojali jedno tako zamršeno genealoško stablo koje je široko od severa do juga? Pa na neki način ja sam bio kosmopolit po rođenju. Tako da i moja porodica inače je negovala to. I usađeno mi je bilo da jednostavno osjećaš se dobro, znači tu si dok ti je okej, ti se uklapaš u tu neku sredinu i upijaš ta neka znanja i iskustva te sredine. A to je jedno veliko bogatstvo kad ti možeš već kroz te... Postoji neka verovatno mudrost u tome što sam ja sa više strana pokupio gene. A je li ima neka koju osjećate kao dominantnu crtu? Pa ne, stvarno ne. Ja sam imao taj problem što u ex-Jugoslaviji, meni je već ex-Jugoslavija bila relativno mala, već za ono što sam ja razmišljao, što sam želao da radim i kako sam komunicirao i kretao se i u karijeri i u prijatnom životu i onda se desio i taj krah Jugoslavije, tako da ja sam osuđeni kosmopolit, tako da to... Da, pomenuli ste venecijansko poreklo, odatle i to vaše prezime, je li tako, izborno bilo? Pa Bralići su, postoji neki zapis, da su Bralići u stvari poreklom iz Venecije, tu negde je siromašna neka loza od Zadra koja je preseljena Sinklis, Sinsko polje, Klisko polje, zahvaljujući tome što su Turci bili vraćeni ono kad su došli do Zadra pa odbijeni i da su oni bili u stvari oni prgavi uskosci. Tako da obično su oni južnjaci kao pitomiji, a ovi severnjaci su na neki način bili surovi. U mojoj familiji je baš bio obrnuto jer su ovi Česi i Nemci bili jako pitomi po majici na liniji i po ženskom tom principu, ne zbog majke, nego i takav je bio deda i baba. A trpishodljivi, vrlo uvaženi u svom poslu, tihi, spori, ali su stizali. A ovi južnjaci su bili prgavi i onako borci, zahtevni, ponositi. Evo sad kad ste nabrojali mnoge vaše pretke, jel postoji neka centralna ličnost u vašem odrastanju? Neko ko je možda bio najviše uz vas ili najveći uzor vam? Pa ja sam odrastao u onom socrealizmu, što kažem. Moj otac i majka su morali da se bave svojim poslom, da idu u preduzeće, a deda je preuzeo jednu veliku ulogu, deda po majci gde smo živjeli u njihovoj kući i baka normalno, ali više deda i on mi je
onako otvaro te neke moje kanale za upijanje, radoznalost, da se zadovolji sve. Ja nisam znao da čitam, ali sam imao pročitane i zapamćene sve zabavnike do preosnove škole koji su izašli. Moj deda je kupao zabavnik i čitao mi je. Politiku sam uvek dobio, verovali ili ne, na vreme. Prvo se meni čitalo te neke stvari. Tako da dan danas moja žena kad pita kao, kako to pričaš, od gde si to sad naučio? Kaj, pa to sam naučio još kad sam bio mali, deda mi je čitao. I sve sam to zapamtio. Da, ali možda je jedna priča bila onako lakmus papir za to čime ćete se vi posle baviti. Jednu priču, na jednu priču ste specijalno emotivno reagovali. To je priča o jednom kapetanu i moru gde ste vi obavezno posle toga plakali. Iako do tada niste imali nikakav susret sa morem, je li tako? A to je neki čudno. Ti kad imaš u tim kostima taj neki demol, što bi rekao pesnik. Ti onda imaš tu neku simboliku. Recimo, moj deda koji je bio ravničarski tip, tu je bio Dunav u redu. Mi smo boravili kompletno leto na Dunavu kao i sva deca u Zemunu i na Lidu Zemunskom, ali to more koje ja još nikad nisam ni video, recimo, ja sam usadio u svoje neko srce, zahvaljujući nekoj knjizi za koju ne znam ni autora, ni ime, kako je bila, ali je bila priča o nekom dedi koji je već bio star i umiro je i pričao svom unuku kako mu ostavlja brod mesto pluga, a more mesto njive. I ja sam tu uvek plakao. Tražio sam dedi, par puta mi je čitao do te knjige neke koje mi je deče tad mogu da priušti da mi čita. I on je to meni čitao. Ja sam uvek tražio da mi čita i onda sam plakao i jako nije došao kraj i nisam mu dozvoljavao da mi čita kraj, ali sam plakao jer sam znao šta se dešava. Tako da tu toga ima nešto. Ali definitivno ta neka venecijanska utopija je mene definisala zato što u Veneciji svako imao pravo na svoje neke ideale, nije bilo robova, svi su mogli da se kockaju sa tom trgovinom venecijanskom, svi su imali pravo na svoje snove, pa makar ih nikad ne ostvarili, to je bilo svetinje. Taj vaš deda koji je bio enolog došao je ovde poslom jer u to vreme bila je velika zaraza loze, je li tako? Trebalo je to lečiti. U Evropi je bila problem sa bolešću vinove loze. I onda je Marija Terezija pred Prvi svetski rat je dovela na lesnu zaravan tu kod Slankamena na obronke Fruške gore, dovela je neke učene ljude koji su studirali enologiju u Beču i porodica mog dede, pradeda je došao, osnovali su novi Slankamen i bavili su se uglavnom podučavanjem ljudi kako da sade, leče, kako da se raširi taj uzgoj vinove loze. A kasnije, posle drugog svetskog rata i u kasnijim godinama, je on bio glavni savjetnik za isto to, Mozera, današnjeg Navip fabrike, posleratne. I on je dolazio u Zemun i tako je postao Zemunac, što je napravio jednu trgovačku kuću gde je mogo da dođe sa dvoje, troje kola, šest konja, po neki materijal ili da nešto donese ili odnese i tako, a tad nije bio hotela normalno da ideš u hotel, pogotovo šta će sa tim kolima da radiš. I onda su oni pravili manje kuće, jer ta kuća u Zemunu je bila na nivou recimo 13 puta 8 metara, koliko je bila u Slankamenu dnevna soba gde su se recimo normalno sastajala porodica i večera. Da, ali dok smo se pripremali za ovaj razgovor, vi ste meni rekli jedno sjajno zapažanje, da u to vreme koje je želeo da se bavi vinogradarstvom, morao je da računa na 2 do 3 generacije koje bi podnele žrtvu dok se taj vinograd ne oformi, dok ne krene uopšte ta proizvodnja, dok ta vina ne sazreju. Kako to poredite sa današnjim vremenom kada vidimo da hoćemo svi milione, ne danas, nego ono što kažu juče? A meni je drago da je zadnjih 10 godina u Srbiji ponovo živnulo vinogradarstvo, odnosno vinarstvo. Ali ništa se nije promenilo. Priroda ne može da se promeni. Jednostavno, ko želi ozbiljno da se bavi time, on može da otkupljuje grožđe i tako da primenjuje neke tehnologije, ali ako želi stvarno da ima svoju proizvodnju grožđa i vina pod kontrolom i sorte kako treba i sve ostalo, potrebno je minimum 3 generacije se bavi time
I obično je to i jeste u stvari žrtvovanje na tri kolena sledeće. Da. Dobro, Mario, kažite nam kako je onda krenulo to vaše sazrevanje i kasnije ta odluka da krenete u umetničke vode. Iako je otac navio stalno da budete nešto u tehničkim naukama, pa ja sam, nešto opipljivo konkretno. Stvarno mi je žao šta se priredio svojim roditeljima. Verovatno sam bio teško dete za odgajanje, za vaspitanje, zato što sam bio vrlo, da tako kažem, živo dete, zainteresovan za mnogo stvari različiti, što je pravio konfuziju i normalno kakva je ova cela naša civilizacija zapadna, a i tad ex-Jugoslavija je bila, tražila je da se ja uvedem u neki red i neko školovanje i neki sistem, da budem deo tog sistema. Ja sam non-stop to odbijao, jer sve za mene nešto sam čak previše rano shvatio i bio upućen jako dobro u to, a nešto sam jednostavno odbio jer sam znao da me apsolutno neće interesovati nikad u životu i da to na to ne pristajem i da ne želim to da radim. Tako da sam izluđivao moje roditelje i onda je uvek bio kompromis kao zašto ja ne... Kad sam već talentovan za to, zašto ja ne budem recimo mašinski inženjer, što moj tata recimo želeo, onda sam ja ili da idem u tu neku Zmajevu školu, pošto je on imao tamo, radio Zmaju kombajne i ceo život se doškolavao i postao direktor Ovre i tako. A ja sam to odbio taman, da ne budem blizu tate i kao prvo, drugo da imam neku svoju viziju slobode. I onda je bio kompromis, ajde idi bar u gimnaziju. Onda sam ja izdržao godinu dana u gimnaziji, pa sam se prebacio na dizajn, u srednju industrijski dizajn školu, baš na trodimenzionalni industrijski dizajn. Pa sam posle opet odatle bežao dalje u jednom momentu, pošto sam shvatio tad već da želim stvarno da se bavim nekom kreativnošću i umetnošću i u tim idealizovanim momentima kad sam gledao na život tako kroz ružičaste naočare previše, želeo sam se bavim skulpturom. I onda sam se spremao za to 2-3 godine uz školanje normalno i družio sam se čak sa Matijom Vukovićem koji je bio naš roden. Svi su u to vreme već govorili da je on naš fundamentalni vajar i da posle rodena je on sad sledeći i tako dalje, a čovek je živeo u svom ateljevu prašnjavo, da li je imao dva jajta, nije imao dva jajta, živeo je nadmaterijalno, tako da kažem, i svo vreme posvetio toj skulpturi. Ja sam, družeći se sa njim, shvatio da jednostavno tu energiju, to žrtvovanje ja ipak ne mogu da ponesem, da nisam mogu da ponesem tu samoću. Jer ja sam bio čovek koji je bio uvek željan interakcije. I shvatio sam da je to dosta klaustrofobično zanimanje. Ti, recimo, kako si čist likovni umetnik, ti se zatvoriš u svoje atelje, izmisliš i planinu, i skulpturu, i konja, i sve što ti treba, okrećeš to na izložbu jednog dana u toj tvojoj nekoj imaginaciji i materializaciji, neko ti 7 dana te hvali, neko kudi, izraziđu se i opet ideš u svoj samoći. Ja nisam bio na to spreman. Ja sam shvatio da sam suviše živ i želeo sam interakciju. I onda sam otišao u primijenjenu umetnost, otišao sam u fotografiju koja mi je bio jedan od predmeta samo. Od toga sam počeo da živim, vrlo rano, znači malte ne ono, nisam bio ni punoletan i da širim ta neka znanja svoja. Posle sam radio i u Inex filmu, sam počeo da radim i grafički dizajn i ostalo. Nikad nisam radio industrijski dizajn, zato što to je podrazumevalo, to sam tek kasnije shvatio, pored tog što me je interesovao ta treća dimenzija, ali je podrazumevao rad u kancelariji, u firmi, u serijama, ja to nisam mogu da se smirim. I onda sam radio, ceo život sam bio freelancer, slobodnjak, i radio sam marketing posle toga, uz fotografiju, radio sam, evo, mnogo što, obuke neke. Tako ste vi otplovili u vaše prve ekspedicije. Ja sam tako otišao da se bavim što više nekom fotografijom koja je vezana za turizam i to me je zadovoljavalo. Od Španije pa u Grčku sam otišao, tamo sam pokupio jako lepe prijatelje. Iz Grčke sam pokušao da delujem, da pomognem ovoj državi Srbiji. Bio sam jedno vreme u Doksasi, to je Grčko udruženje za prijateljstvo sa Srbima, koje je dosta pomagalo sa gospodinom Đokovićem, dosta je pomagalo kampove izbeglica, skupljalo je pare. Oni su u stvari
pitali nas par sekretara njihovih iz Srbije kako da se pametno utroše pare. Kako to što su oni skupili da se to uloži. Prvo je bio prioritet i kampovi i hrana i odeće normalno. Posle toga smo išli na to da se deca vode u kampove za talentovanu decu, pošto Grci to ima jako dobro organizovano, a kad njihova deca nisu tamo, onda smo mi pozivali odavde ljude, to je gospodin Đoković mnogo učinio toga, do toga da smo recimo bili, pokušavali da vlast dovedemo na neke pregovore kako oni nama da pomognu da mi uđemo sa papirologijom, da sredimo sve moguće pristupne dokumente, da se prilagodimo tome šta nas čeka ulaskom eventualno u Evropu, da bi što pre mogli da uđemo u Evropu, da ne bi propali. Međutim, jednostavno ovde nisu ljudi imali sluha, bavili su se svojim partijama i svojim trenutnim foteljama, tako da je to propalo. Imali smo čak investicije, recimo, iz Evrope koje su preko Grka mogle da se ubace u Srbiju zato što su oni mogli kao članovi Evropske zajednice da povuku neke milione dolara, recimo da se razvije turizam na Dunavu, da se naprave marine, da se napravi ekološka proizvodnja hrane, da se to spoji sa Crnim morem sve. Međutim, opet nije bio sluha, sve to bio nepripremljen zakon i sve i tako propalo. I tu sam ja morao da odustanem stvarno, jer na kraju sam shvatio da ja biološki više, pošto sam dosta imao već godina, ja sam čovjek od 57 godina i više, nije isto kao da sam sa 30 godina da se bavim pa da uložim 10 godina u nešto. Morao sam da se bavim sobom i svojom familijom, porodicom. I onda sam otišao na neke, pošto sam dodirao dno, otišao sam kao kamikaza i kao neki legionar, tako da kažem, kako mogu drugačije da uporedim. Otišao sam na vrlo opasna mesta, tamo gde nije hteo da ide Kanađanin, gde nije hteo da ide Amerikanac, gde nije normalno niko hteo da ide za te pare i za tako veliko riskiranje sa malim osiguranjem. Ja sam prihvatao takve poslove, odlazio sam u Amazoniju, odlazio sam tako na neka mesta koja su bila jako i opasna, ali meni su na neki način otvorila ponovo samopouzdanje i otvorila mi oči i tako. E, to je ono centralno mesto što sad hoću da pričamo. Kaže se u narodu ko šta traži, to i nađe. Vi ste kroz tu opasnost otkrili jedan potpuno novi svet koji vas je potpuno osvojio. Vi ste upoznali te ljude, Janomamis, je li tako? To su... Bio sam na jednoj ekspediciji koja je pripremljena bila 17 godina. Bilo je problem što u područje gde žive Janomamis pleme, to je jedno od dva plemena, ima na Borneu još jedno, koji ne znaju za metal. Znači, toliko su iskonski ono sačuvani, pošto metal ne može da se vadi u blatnjavoj Amazoniji. Oni žive na području Brazila i Venecuele. I pod zaštitom su Ujedinjenih nacija, samo naučnici ulaze u tu oblast i apliciraju određeni broj ljudi sme godišnje da ide u to područje koje je veće od Evrope. A koliko ih ima, se zna? Pa i otprilike ima ih od maksimum 12.000, otprilike 8 je verovatnoće da ih ima. Ne može da se popišu ni satelitom, jer toliko se menja nivo vode da ne postoje putevi, ne postoje mapiranje. Pored svih satelita ne postoji mapiranje Amazonije. Tako da ideš na posluhu i po intuiciji. I mi smo, posle 17 godina, ta ekipa je dobila dozvolu da ode. Imali smo jednog Kanađanina našeg porekla koji se bavi bubama i insektima. Imali smo jednu Čehinju koja je, ja sam se malo zapanjio kad sam čuo da ćemo imati i žensku u ekipi, međutim ona je bila u najboljoj kondiciji, ona se vežbala jogu, fenomenalno se ponela. Imali smo jednog bankara iz Austrije, čija banka delimično je finansirala to. Tako da smo mi... Šta je bio cilj ekspedicije? Pa cilj ekspedicije je bio da mi je opšte prikupljanje podataka, pošto jako malo se kontaktira s njima, ali je osnovni motiv, svako ima svoju ulogu. Znači, ja sam imao da zabeležim, ovaj je jurio bube, ovaj je tražio filozofsku neku raspravu i kontakt sa tim šamanima njihovim, pošto je bila neka priča oko tog njihovog spoja načina života i spoja ovozemaljskog i onozemaljskog. I recimo,
jedna od stvari koje sam ja doživeo, na primer, koje nisam bio uopšte pripremljen. Ja kad sam još bio normalno srednjoškolac, kao i svi mi, čitali smo i fon Denikena i neke te stvari, ja sam pročitao deo neke knjige gde se pominje da su Amazoni nekad postojale neke civilizacije, verovatno pod uticajem vanzemaljaca, i da postoje neki hieroglifi uklesani u nekim granitnim stenama koji su ispod vode, i recimo jednom u 7-8 godina, kad voda bude izuzetno niska, ponekad se mogu da otkriju. A pošto ti ljudi i dalje danas nemaju nikakvo čak ni metalno oruđe, niti oruđe, kako je moglo da se u taj granit ukleše to? Znači, tu je trebala neka ili dijamantska vidija, ili je trebao neki laser, znači, i tako. I dobro, ja sam to primio, pročito pre 23 godina, pre te ekspedicije, i zaboravio. I kad smo išli tražeći Janomamise, u jednom momentu ti vodiči koji su na neki način bili rodbina Janomamise, znači spoljašnji prsten te nedotaknute grupe koji su već imali kontakt sa civilizacijom, koji su bili vodiči, ali imali su tri nivoa vodiča, znači oni koji su iz civilizacije, pa onda oni koji su polupovi, koji su više Janomamisi, i onda smo išli kod tih pravi Janomamise, jer tako se moralo jezički i uopšte da ne bi došli u opasnost neko ozbiljniju da organizuje, a nas samo četvoro je bilo iz civilizacije, uslovno rečeno, ove naše. I u jednom momentu je rekao, sad ako želite da stanemo da vidite hieroglife, izgleda nizak vodostaj. I ja kad sam shvatio da je to ono što je von Däniken crtao, pričao o tome, ja sam se naježio, evo i sada, ali ja sam to dodirivao, evo. Mislim, i to je stvarno ispod 7-8 metara, ispod inače normalnog nivoa vode u Amazoni, a tada je bio izuzetna suša te godine. I ajde, opišite nam kako izgleda njihov život, kako su vas primili, koja je njihova filozofija, to što ste rekli? Pa evo, mislim, sad vrlo kratko... Rekli ste mi da su to najsrećniji ljudi koje ste vi videli na svetu. Da, evo i dan danas ja mislim da su oni najsrećniji ljudi na planeti. Da još žive u skladu sa sobom i sa prirodom. To su ljudi... Kad ideš na takvu neku ekspediciju, svašta može da se desi, moraš da imaš neko predznanje normalno, a to predznanje je kako nastupaš prema tim ljudima koji su, za razliku od nas, normalni. Oni žive u svom normalnom okruženju i žive tako kako žive. I sad mi smo došli u metalnom kanu od 17 metara sa vanbrodskim motorom. To znači kao sad ovde leteći tanjir da se spusti ovog momenta i da sad neko izađe. Šaman je čuo da postoje belci, preneli su mu neki drugi lovci iz drugog plemena, nikad ih nije video. On je ujedno i poglavica i vrhovni. Vi ste prvi belci koje su oni videli? Da. I sad tu postoji znači sistematizacija kako ti prilaziš njima. Mi smo se pojavili na toj reci, shvatili da postoji neka naseobina na obali. Onda su oni nešto se razbežali normalno. Mi smo sačekali na sredini reke da se neko vrati. Pojavili se jedan, dva muškarca, normalno lukovi, strele, sve. Onda su se dovikivali ovi naši vodiči koji su delimično mogli da prepoznaju njihov jezik. Objasnili da smo mi lovci, da idemo u lov i da bi rado da razmenimo nešto. Posle tri dana ćemo se vratiti pa bi mogli da razmenimo nešto s njima, neku hranu. E, to je ključ bio otvaranje saradnje. Onda smo mi otišli dalje, oni su se onda rastrčali, pozvali sve svoje ratnike i muškarce iz džungle koji su bili normalno u lovu, jer tamo opstanak zavisi od tog lova i zakupljanja. Organizovali su se kao normalno selo i normalna ratna jedinica, što kaže da se brane, jer ne zna se šta, ko su ti što su bili normalno, to je bilo sve zapanjujuće za njih. Mi smo se vratili sa normalno mnogo ulovljene ribe, smo raširili udice, nalovili tone. To smo ih ispoklanjali, ali nismo prilazili još, bili smo van sela na obali i imali smo dežurstva. Nismo imali naoružanje, jer inače u to područje niko ne sme da unese oružje. Postoje neki tamo pištolje, ali to je bilo stvarno spram toga što smo mi jednostavno više za buku pravljenje eventualno. I tako da smo danima otvarali otprilike taj odnos. Počeli smo, onda smo ponuđeni bili posle izvesnog vremena da možemo da prespavamo na ivici sela u jednoj poluzavrušenoj, uslovno rečeno, kući. I deca na kraju razbiju
taj neki strah i protokol, jer mi smo bili čudo za tu decu, onda ratnici su tamo bili na oprezi, a deca su krenula među noge da prolaze, da spipkaju, da čarkaju, da gledaju. I tako smo, na kraju smo, eto, stupili u vrlo lep jedan odnos sa njima. I shvatio sam da su to ljudi koji su toliko uklopljeni, oni koliko god žive skromno, koliko materijalno nemaju gotovo ništa sem te prirode oko njih, vrlo se skromno hrane, boluju čak i od nekih tropskih bolesti normalno i tako dalje, ali oni to prihvataju kao normalno. Jedna od stvari kako oni to ilustruju svoj normalan život, meni je s ponosom jedan dečak, ne može se prosuditi koliko ima godina, otprilike kao kod nas kad dete ne ide u osnovnu školu, prišao i pričao kako je on nahranio selo zato što je uvatio jednu veliku konjaču kada je selo bilo gladno i kako je nahranio celo selo i on je to. I meni je to prevodioc preveo, ja sam ga pogledao dobro. I onda su mi objasnili da oni, kada je, muškarci su uglavnom ovi jači u lovu i ostanu starci sa decom i žene, babe, dede i tako. I svaki taj stari čovjek svoje unuke i šire, oni decu maltene svi gaje normalno, on njima priča, pošto nemaju pisani nikakav dokument, nemaju slova, oni prenose te priče i on priča šta je on radio svom unuku. I on kad na kraju umre, on je u stvari postao ono što je njegov deda bio. I on sa ponosom priča to. Tako da se na svako drugo koleno prenose te priče i to. Tako da oni nisu tužni ako neko umre, oni ga spale, pepeo, svako uzme ritualno malo tog pepela, stavi u neki milkshake, recimo, odnosno neko voćni shake, a šaman uzme, recimo, dva deci tog pepela i stavi u jedan ćup koji uvek stoji na sredini velikog tog glavnog ognjišta, na sredini sela, i taj pepel pomeša sa svim ostalim pepelima predaka. I koristi se samo kada se taj jop ušmrkava, pri određenom mesecu, pri određenim ritualima, prethodno se priprema psihološki taj čovek, da li od bolesti, da li od da se očisti ili od svih mogućih eventualno frustracije ili psihološki ili fizički nekih problema. I onda mu šaman pomoću halucinogenih nekih pečuraka i, koji su otrovne jako, ali se na njihov tajni način prerade da nisu otrovne, uzme se tog malo pepela, svih predaka i uzme se taj prah od tih pečurak i ušmrka se preko duvaljke šamanu ušmrka u nozdrvu i čovjek onda halucinira i spaja se sa svojim onim drugim ja i pročisti se tako da sutra ujutru nastave život kao novorođenče rasterećeni i mnogo bolje. A kažite nam kakav je njihov odnos prema tom onostranom što ste malo pre rekli, kako gledaju na to život posle smrti? Jel uspeo? Jeste uspeli tu vrstu komunikacije? Oni nemaju život posle smrti, oni imaju jedan jedini život, a to je život zajednice. I oni su jako srećni zato što svako od njih je cenjen onoliko koliko doprinese zajednici, a nasleđuje beneficije koje je njegov predak isto učinio toj zajednici. Znači, tamo recimo poglavica ne može da bude sigurno da će njegov sin, on se trudi da nauči najviše moguće i lečenje i sve svoju decu, ali to nije privilegija samo njegovog sina, recimo, koji treba da ga nasledi, nego selo donosi odluku da li njegov sin vredan toga ili će nekom drugom da dodele tu titulu, pošto je on pametniji, vredniji, poštovaniji, izborio se za taj status i tu nema ljutiš više. To sam isto sreo posle kod, da pređemo na Masaje koje sam sreo u Africi, tamo se isto to dešava. Znači, ne u tom savršenom kao u Amazoni nivou, ja stvarno mislim da su Amazonci to doveli do savršenstva, tu svoju neku sreću i to ispoljavanje, to maženje odraslih ljudi, muž i žena, kako su posvećeni jedan drugom, ti vidiš da tu postoji jedna ljubav, jako između babe i dede, između muža i imaju troje dece i oni se nešto tu gledaju, maze, uživaju u tome da gledaju izlazak, zalazak sunca i tako dalje. Da se ne svađaju? Ne. Niste to nikad bilo? Ne svađaju se. Ako imaju neku primedbu, onda ne kažu jedan drugome
u lice tu primedbu, nego se požale nekom tipa tom šamanu ili nekom pametnijem, starijem i onda ih on posavetuje kako to da reši. A kakvi su prema deci? Jesu strogi? A što se tiče enomamisa, ne. Apsolutno, deca nikad nisu bila kažnjava, niti imaju zašto da budu. Oni su primerom vođeni i svako dete se trudi da pokaže da je sposobnije, da je više odrastao, da može, znači on će odmah da se otima da nešto nosi, da nešto radi, da nešto upeca, da nešto donese, da nešto pomogne, jer tomu je najveće moguće zadovoljstvo da doprinese zajednici. I deca jako brzo, oni jesu deca i igraju se i sve to vidiš ono po gestovima, ali ako nešto vide da mogu da doprinesu, oni će da otrče po vodu, recimo, ili tako. Zato što stalno su u tom nekom pozitivnom nadmetanju da se dokažu da su oni vredni pažnje i poštovanja svoje sredine. A kakve su im igre? Je li imaju neke specijalne igre? I za deca i za odrasle, mislim. Ili se sve svodi samo na igre to? Postoje u smislu ritualnih ono plesova i nekih prizivanja duhova. Svako pleme enomamisa smatra da ima direktnu vezu sa nekom od životinja iz Amazonije. Ja sam imao vodiča koji je bio iz plemena tartuga, konjača. On je bio nizak, širok. Najsporije je bio uvek. Uvek je zadnji zatvarao pakovo sve i uvek je prvi stizao. Uopšte nikad nije bilo jasno. Ona priča o zecu. A imao sam jednog drugoga vodiča koji je bio iz drugog plemena, iz drugog tog prstena. On je čak bio bliže ovim izvornim. On je bio jaguar. Po faci, tačno kad gledaš te fotografije, sliko sam ih u vodi kako njih dvojica plivaju i te jedan portret i drugi portret, tačno vidiš druga fizionomija. Oni su posjećali. I to pleme u tom slučaju nikad nije lovilo tu životinju, jer smatruju da su rodbina, recimo to. Ovi su, kod koji sam ja bio, smatrali da su jaguari i bušili su sebi neke travke, su stavljali kao brkove da jaguari imaju i crtali su oči, pošto jaguari tamo imaju te one pege, pa imaju sad i pravili su te šare za svoj ritual. Ali postoji opasnost da tako neka divlja zver upadne u selo i da napadne? Kako da ne, ali postoji opasnost od zmija, od svega, ali se tako organizuje ta sredina da uglavnom životinje beže od ljudi, one su pametnije i ljudi su nešto što kad se pojavi s njima jednostavno ne znaju kako da se ponašaju prema njima i oni su pametni, oni se sklone. Tako da sam ja u jednom momentu, dok smo još išli 20 i nešto dana prema jednom mamisima, rekao da ni najjači teleobjektiv nije mogao da im papagaja snimi, ne znam, pogotovo neku drugu životinu i tako dalje. Rekao sam, eto, kao, da li je moguće da nema ničega živog. Onda je ovaj vodič samo rekao, prvi sledeći peščani rif, stani. Izveo me na rif i rekao, viš, jaguar se sklonio pre otprilike 3 minuta. Iguana se sklonila 15 minuta pre toga, jer jaguar se pojavio. Ova ptica, ova zmija, ovo sve je to bilo na peščanom sprudu, onako sveže, pošto je na neki način to bilo pojilo. I onda je rekao, zato mi spavamo uvek na kamenim stenama koje ja obeležavam sa tankim lazom goriva, da ne bi zmije, ili on prvo pregleda sve pukotine i onda obeleži tankom linijom, mirisom, da niko ne prilazi i onda ništa ne dođe iz džungle na taj sprud koji je od tog granitnog nekog kamena. Jer tamo je niska ravnica, prepuna vode i reka i samo postoje ponekad ti blokovi koji izlađu, koji su ono vanzemaljski, ogromni, kao odliveni, granitni. Da. Već ste pomenuli da ste imali susreti sa i još jednim egzotičnim plemenom, to je ovog puta u Africi, gde, da kažemo i to, i dan danas provodite veliki broj dana u godini, je li tako? Koliko? Pa ja sam sad tamo počeo neku prvu adaptaciju jednog broda, pokušao sam da napravim neki put oko sveta, uslovno rečeno, međutim to nisam uspeo da isfinansiram i sad taj brod, nažalost, stoji, pošto je vlasnik, eto tako, izgustirao, tako da kažem, tu ideju, a ja nisam, a niko nije bio zainteresovan da uloži ni 50.000 eura u to da bi se
tako nešto odvijao sledeći 5 do 10 godina. Sam mislio da još imam snage da se bavim time, da to snimam i za televiziju i za ovo. I to je kao projekat jednostavno bio nesvaćen, pošto to ovde ja imam dosta prijatelja koji su i biznismeni, koji imaju para i ovi kreativaca i svega. I onda imam dva problema što me ljudi ne slede na ovom putu. Jedni su ti koji imaju vremena i nemaju para jer su kreativci koji nikome ne trebaju i zna se kakvi su danas honorari, a ovi drugi koji isto tako ja sam pokupio u životu i vrlo su mi dragi i sve, oni ne smu da ostave 2 dana firmu jer će doći neka inspekcija, će desiti se neki krah ekonomski, nešto, oni se bore za opstanak, imaju te pare, ali krvavo plaćaju svojim vremenom i svojim zdravljem, mislim, to što imaju. Da. Gde ste konkretno smešteni? Taj brod je, znači, onda trenutno u Tangi, to je grad blizu kenijske granice, 20 i nešto kilometra od Kenije u Tanzaniji. Inače, Tanzanija je jedno jako lepo mesto na planeti. Trenutno, već 3-4 godine, najsigurnija zemlja Afrike, na indijskom tom delu Afrike, Indijskog okeana, obala. Svahili Coast, tako zvani, koji pokrije par, govori se Svahili jezik i par zemalja se tu oformilo. Veštački, ono normalno, posle raspada kolonijalizma i zbog kolonijalizma. A ta grupa Masaija su jedno... Ko su Masaji, kažete? Masaji su pleme nomada, uslovno rečeno ratnika, koji vrlo su miroljubivi dok ih neko ne dira. Ali zna se, isto su posvećeni svojoj zajednici. Ako neko pipne jednog Masaja, dođe 10 njih da pitaju čemu je problem, a ako stvarno postoji problem, onda dođe jedno 8 miliona i završi to sa tom državom, tako da tu nema igranja. Vizija tamo se tako rešavaju stvari. Inače, dan danas to je, znači, pleme koje živi u najvećem broju su u Tanzaniji i Keniji. Oni odbijaju da se popišu, još od osnivanja tih država posle raspada kolonijalizma. Nemaju svoju pasoše, lične karte, ništa. Zna se da Masaji mogu da prelaze granice, da idu sa svojom stokom gde hoće i kako hoće i koliko hoće, tako da ih ni lokalno crnačko stanovništvo baš mnogo ne voli, jer su oni nad ljudi, jednostavno izuzeti su ko plemići, malo te se ponašaju, ali ne da ugrožavaju druge, nego jednostavno oni su tako, oni kažu, oni su već desetinama hiljada godina takvi, nemaju nameru da sad, zato što ovi menjaju svoj sistem, prave države ili šta ja znam, osnivaju neke zakone, ne znam, izglasavaju, oni se tome ne povinuju, ali su, baš zato što su takvi, izborili da svaka vlada, pogotovo u Tanzaniji, recimo, postoji ministarstvo za Masaje i postoji potpredsednik vlade, mora biti po ključu Masaji, školan, koji se bori za njihove interese, iako oni neće na izbore da izađu i ne zna se koliko ih ima i rade što hoće. Pa kako ste s njima stupili u kontakt? Pa oni imaju jedan običaj, pošto oni prihvataju sve iz civilizacije što njih neće da promeni. Znači, dobre stvari iz te civilizacije su prihvatili i oni, recimo, znaju šta je novac i zainteresovan su za zaradu, da tako kažem. Međutim, njihova osnova vrednosti je stok. I oni su jednostavno ljudi koji šalju svoje mladiće koji su obično neoženjeni na Zanzibar, koje je jedno prelepo ostrvo u Tanzanije, nastalo ujedinjavanjem Tanganjike i Zanzibara je nastala Tanzanija. Tamo ima dosta italijanskih, engleskih hotela, nemačkih hotela i onda dolaze turisti, a oni imaju te svoje rukotvorine i pošto i oni izgledaju izuzetno lepo i otmeno i zanimljivo, oni su na neki način turistički brend te regije. Oni onda prodaju tim turistima te svoje suvenire. Te iste pare tog momenta pretvaraju u stočni fond. I onda kad sam ja rekao kao, pa zašto i kako vi to organizujete, pa kao, čekaj, pošto sam stiskao prijatelje i stekao tog jednog prijatelja koji se na kraju ispostavio da je njegov otac poglavica jednog od 7 plemena, malo veći u njihovom tom sistemu. To mi je tek posle 2 godine onako skromno pristao, pa jeste, kaže, ja sam ipak zato... Sreo sam ga da skratim na plaži i on je govorio 4 jezika tečno. To mi je bilo malo čudno, ipak se uči da plaži malo, ja govorim
biće i engleski, tako da to je ono najgore moguće. Pokupio sam ga po plažama, ne po školama. A on je bio baš govorio školski, onaj dobar. I on je rekao, jeste, ja sam bio u Ruši u engleskom koleđu, jer sam morao, natrljalo me pleme da idem tamo. I zato što moj otac sad radi nešto s vladom za Masaje, pa će jednog dana možda ću morati i ja, možda, ako ga izglasaju. To je isto kao kod Jevna Majise. I onda smo vremenom, ja sam ga pozivao u kuću, što običaj nije, ni crnci, ni belci ne pozivaju u kuću. Stekao neko poštovanje prema meni, ja prema njima. Mene je interesovala ta njihova ekologija i logika. I onda sam par puta tako pitao ga neke stvari. Kada je on meni objasnio, ja sam stvarno pitao ko je normalan na ovoj planeti. Zato što on meni, kad ga pitaš zašto te pare odmah pretvaraju stoku, on kaže, pa izvinite, vi muzungu, belci, zaradite te pare i stavite u banku i imate kamatu. A ja kupim kravu i imam tele, to je moja kamata, to je meni sigurnije nego banka. Banka, ne znam šta, to papiri, to nisam siguran da će sutra isto da vredi. I tako te neke stvari. Ili recimo, kad oni prave selo, pošto se često sele kako ide voda i zelena trava i menjaju te pašnjake, tako da kažem, ako jedne godine hiljade krava bude na jednom području, onda se oni pomere par kilometara uzvodno ili tako dalje. I ja kad sam došao u jedno selo koje je bilo onako dosta očuvano, oni pravi kuće koje traju, koriste godinu dana pa se pomere, recimo. Tako je bilo ranije, sad sve više prave stacionalne, vlada im ne omogućava da toliko zemlje mogu da koriste. Širi se agrokultura, to je problem sada. I onda su oni rekli, što se napusti selo kada je na tako lepo mesto i sam pričaš da ti se svidelo ovde, a sad ste 2 kilometra gore, imate problem sad nekim donošenjem vode i sve. Pa kaže, a Mario, zbog krava i zbog nas. Ja kažem, pa da li, kaže da je dobro bilo za krave i za nas. Pa kaže, ima manje trave, a i bili smo išli u toalet ovde. U stvari je problem pomaći selo 2 kilometra uzvodno gde je čista voda, gde nije zagađena priroda i gde ima trave. Mislim, tako ko pita, kad pitaš tako nešto ko belac, stvarno pitaš se da, šta nije s nama u redu. Mi smo zaboravili to. Da, ali oni su vas potpuno primili kao domaćeg. I... Pa ja sam imao želju da ih upoznam. Ja imam želju da uđem u interakciju kad sam na terenu s nekim, ne zbog tog nekog, ja nisam etnolog, ali volim da naučim te neke zaboravljene lekcije, da tako kažem, vidim da ovo ovde kod nas ne valja. Jednostavno, na mom primjeru se pokazalo mog života da mi ne prija i da tu nešto nije u redu. I pokušao sam tada sebe dekodujem upoređivajući se tako sa nekim ljudima koji žive u skladu sa svojim korenima i sa nekim tradicijama. I onda su oni poverali u tu moju iskrenost, pa su me pozvali prvi stepen je bio da se družim sa tim Antonijem, pošto njegova porodica ima italijanske imena, tu su nekad bili kolonijalisti Italijani, pa i dan danas koriste imena van ma jezika koji je njihov izvodni jezik i koji imaju drugačije imena, ali za ovo što kaže Svahili i ostale ljude na planeti, on je Antoni, a njegov otac je Rafaelo Poglavica, mislim, isto italijanski zvučuje tako, i oni poslali su me na njihovu porodičnu proslavu gde su uvodili devojke u status devojaka za udaju, proglašavali devojčice zrelim i dečake ratnicima. Ali ja sam bio, znači, gost konkretne porodice i imao sam tu privilegiju prvi put da prisutujem da snimam nešto. Posle toga kad su videli šta sam ja uradio i s kojim poštovanjem sam ja to odradio, kako sam se ponašao među Masajima, što je bilo zapanjujuće za ostale Masaje koji su dolazili iz drugih sela i drugih krajeva Tanzanije i Kenije na tu proslavu, jer na jedan put belac prisustuje nečem što je manje više tabu. I oni imaju svoje čvrste te etnomatrice i onda su oni mene, da bi mi omogućili da prisustujem i ostalim tabu obredima, Poglavica Rafaelo me na neki način usvojio, proglasio me svojim polusinom i na taj način mi otvorio da ja sad mogu da ulazim u te neke rituale, da mogu da snimim. Recimo, svi imamo uvid na YouTube-u, postoje ta neka njihova muzika, pevanje sa nekim skakanjem ritualno njihovo. Oni to rade 4 dana i 4 noći, stvarno padaju u trans i nikakav im nije problem da 4 dana i 4 noći skaču po 1,5 metra od zemlje i da se nadmeću ko je jači, ko je lepši, ko je, tako se udvara, tako se skreće pažnja na sebe i to.
Međutim, niko na tim snicima nikad nije bio našminkan krvlju i umočen u eterična ulja i na određen način pripremljen, što je u stvari pravi način, pravi ritual. Sve ovo bilo zbog turističke ponude i svega. I onda su oni meni onako skromno su me uvodili u sve to i nisu želi da se me uvrede, a već su me poštovali. Sve reka kaže, nemoj da se ljudi, ti si muzung, ti si belac. Ali belci imaju lošu karmu i mi njih ne puštamo u selo. Ja kažem, pa ima na YouTube-u, ja video, dolaze ljudi, pa kaže, da, to je sad, recimo, Ngoro krater ima svoj nacionalni park i sad tu Masaji žive sa tim životinjama i između ostalog su ta neka turistička atrakcija. Nije loše to da mi turistima prodajemo suvenire i to je sve u redu, mi smo se to dogovorili sa turističkim savezom, ali smo napravili rezervno selo. Mi živimo u našem selu i ne puštamo turista u naše selo. I onda ujutru u 8 sati lepo odemo na posao, pola sela ode tamo, kuva tamo prodaje džinđuve, dolaze turisti, ono, ovi skaču, pokazuju se, u 4 sata zadnji autobus ide u hotel, oni idu u kući normalno da žive. Idući dan dođe drugi deo plemena ili drugo selo i tako se menjuju i svako rasporedi tu zaradu. U stvari niko nije prisustao pravim tim ritualima. Jer ti su rituali jako strogi. Recimo, kad se ti ratnici pripremaju za to igranje i tu svetkovinu, oni povedu bika, koga će da zakolju ritualno, u buš, da nijedna žena ne smije prisustuje i nijedan ratnik koji neće da skače i neće da prisustuje ritualu ne može da prisustuje. Može samo pogledica da dođe da ih iskontroliše, znači da se se odvija tačno kako mora, raskriče taj buš, zakolju tog bika, oderu, ispeku ga, piju tu krv, padaju u trans, šminkaju se, sređuju se, to traje od ujutro od izlaska sunca do negde 3-4 sata popodne i onda ulaze sa istoka u selo to gde treba taj ritual da se odvije, a devojke dolaze sa zapada i spajaju se u tu jednu scenu gde onda se nadmeću i raju. Mario, nama je ostalo veoma malo do kraja emisije, a želeo bih da ispričamo za kraj šta je vama u stvari doneo taj susret sa tim civilizacijama. Vi ste mi rekli da ste praktično progledali, da su vam promenili odnos prema novcu, to ste malo pre rekli, da je to jedna obična hartija gde neka tamo američka vlada ili bilo koja vlada izlupa pečate i to donosi vrednost i sa time kupuju realnu vrednost, a to su rude, neobnovljivi izvori. Tako je, to su vode, to su zemljišta, plodna. Pa, evo, tako da kažem, ja neću sada da imenujem robnu marku, ali kaže od jednog sirupa za uslovno rečeno koje je mogu malo da doprinese varenju, je napravljena svetska ono kompanija koja otkupljuje sve pitke vode na ovoj planeti i stavlja pod svoju šapu. Trenutno, nažalost, kad sam se ono svestio i kad sam shvatio da sam i ja bio deo procesa nekog, pošto sam ja preko marketinga delovao isto tako, misleći da je najvažnija estetika, bavio sam se, nažalost, tim lošim poslom, da sam ljude zaluđivo da kupuju košulju koja, recimo, u proizvodnji košta sve sa pamukom i sa radom $2 da se plati za nju zato što je dobra u trendu trenutno ili u boji aktuelna, da se plati $100 ili slično. Znači, to je bio moj greh, ovo životni na ovoj planeti. Ja sam shvatio da jednostavno, da mi u stvari sa ovom zapadnom civilizacijom kraj 20. veka, da je u stvari realno jedan financijsko-robovlasnički sistem. Tebi su ponuđeni, uslovno rečeno, neki vidovi ekonomske napredovanja i moći koji u stvari tebe uvlače u kredit, a kredit te vodi, čini robom. I ti jednostavno, a da ne pričamo što opet taj marketing koji sam se ja bavio, u koji sam jako lepo znao da uđem, nažalost zbog estetike, ali eto i to sam uradio, vodi tome da ti imaš lažnu potrebu za nekim stvarima. Znači, ja objašnjam crncima zašto ja moram da imam u Beogradu auto, jer da bi stigao na neko mesto moram da odem. A oni u svom gradu i u svom mogu sve to obaviti biciklom. Znači, suludo je da imaju auto. Ili recimo, primjeri su na hiljade. Naprimjer, ja kao belac, kad dođem na pijacu, podrazumijem se da imam više para nego lokalno stanovništvo, jako me već znaju i poštuju i tako dalje. I oni meni će da prodaju
recimo, za 100 eura će mi prodati na komad, znači kao belcu duplo najmanje ili troduplo većoj ceni nego što za lokalno crnca, prodat će mi tonu i 200 kila ananasa za 100 eura. A ako vi pogledate koliko ima pulpe, kaže 7% pulpe se hvale u našim proizvodima, pa dodaju beogradsku vodu i šećer iz Vojvodine i upakuju lepu ambalažicu i prodaju vam za koliko stotina dinara, i pogledajte ko je zaradio između. Da, da, da. Znači, ti crnci koji su odgajili taj ananas ili taj oranž, najmanje imaju od toga, ali neko se između gradi i skuplja pare. Ali vi mislite da polako taj sistem doživljava krizu i da će uskoro doći sumrak te civilizacije i gde praktično novac više neće imati tu funkciju koju ima danas? Neće, ali pa, to je ta moja radoznalost i to neko moje poreklo i sve ovo što se desilo meni u životu. Jer natjeralo me da ja iz dva, tri ugla pokušavam da dekodujem trenutnu situaciju koja je zbog svojeg nekog poravnanja životnog u ovim dobima i ja sam shvatio da recimo i nalazim i dopisujem se s nekim ljudima podatke da već postoji teorija da na ovoj planeti je dovoljan 1 milijarda stanovnika koja bi mogla fino da se bavi intelektualnim razvojem planete. Zlatna milijarda. Zlatna milijarda, takozvana, već u upotrebi je. I maksimum u nekim teorijima još 2 milijarde ljudi koji bi ipak da ne budu sve robovi, roboti, da ima nekog poluroblja tipa ovi naši današnji radničke klase i ostalih uslužnih delatnosti, a nas ima skoro 7 milijardi. Znači, neko može vrlo lako da sprovede taj plan, pošto došli smo do globalizacije. Đubre, ako se baci u Indiju, ona će doći do Afrike. Ako se zagadi voda, ona će biti zagađena zbog broja stanovnika. Mislim, nikad se Amerika nije bunila zbog potrošnje goriva dok je ona trošila gorivo. I zašto, recimo, svaki Amerikanac ima 2, 3, 5 tona, čak džip vozi, a pritom jedan čovjek sedi unutra sa 80 kila, 100 kila i vozi se u tom džipu. Znači, to je vrlo neproduktivna mašina koja zagađuje okolinu, koja sama sebe ono jede i tako dalje. Ima niz tih primjera i ja se bojim samo da jednostavno to vreme za na neki način da se zaustavi ovo zagađenje zbog ove loše tehnologije koja je još uvijek u upotrebi, a koja donosi profit, između ostalog, zato nije ukinuta, jer postoje već jako ozbiljna rešenja ekološka za energiju, solarne paneli, LED diode sad recimo menjaju reflektore. Ja sam na mom brodu, kad sam kupio moj brod, imao 12 kW potrošnju, a sad ima ispod kW, imamo oko 800 W. Znači, samo za 4-5 godina se to može uraditi ako neko hoće da uloži. Međutim, te tehnologije, kao svaki Mercedes, evo da vam objasnim to vizualno, proizvede se u Nemačkoj. U Nemačkoj se vozi godinu do godinu i po dana maksimum. Onda se proda, recimo, negde prema, recimo, Srbiji, pa se onda proda prema Turskoj, pa završi negde u Pakistanu i vidite one olupane stare tamo koje se vode i bacaju ulje. I onda kaže, neko dođe i učite ljude da ne bi trebalo da koriste stare automobile, jer to zagađuje prirodu. Mislim, ali su svi zaradili do toga dok nisu prodali da on počeo da baca ulje. To su ti neki problemi kojima se ja sad bavim i koji, nažalost, ja se nadam da će postojati neka, što kaže, količina intelektualna koja će ipak te ljude koji vode ovaj ceo sistem, jer ne vode više ni političari, očigledno ni naučnici, nego neka druga grupa brine o ovoj planeti, da će da se koncentriše i da će da spasi i ljudski rod. Jer, mislim, recimo, jedna naša prijateljica je pustila na Facebooku pitanje, ona se čak bavi sad politikom, zašto, recimo, toliko najsiromašniji ljudi imaju najviše dece? Pa zato što nisu sigurni, nemaju penzione i socijalne fondove i nisu sigurni kako će da žive, od čega će da se hrane u starosti. Njima je jedino obezbeđenje da naprave 5-6 dece koji će im dati po 2-3% od svog pirinđa, od svog hleba, da bi oni mogli da umru kao srećni starci. Zbog toga.
a mi bi vrlo brzo smanjili populaciju planete ako bi napravili socijalne fondove. A para postoji, resursa postoji, samo što su negde drugde. Da. Evo, nama je vreme za emisiju isteklo. Mario, evo ja samo da... Završavamo sa tužnim temama, ali... Pa ne, ja sam baš to hteo. Da li postoji zrak nekog optimizma gde mislite da će ipak biti sve u redu s nekim? Ja se samo mogu da nadam, ali ja sam već dva puta u životu sa raspadom ex Jugoslavije, kažem, pogrešio. Ja sam večiti optimista i umreću takav i mislim da je moja vokacija da budem humanista i optimista i samo to sve teže. Pa, barem su vas to naučili jedno Mamis i Masaj. Da, zato si druži sa takvim. Mario, hvala najlepše što ste bili u emisiji Agape. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na koju je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.